Šefe, ako može, evo prvi utisci posle prve utakmice na ovdje na pripremama u Antaliji. Prvo poluvrijeme ne tako dobro, ali drugo, da kažem, ohrabruje. Prva utakmica, da, podelili smo minutažu podjednako, napravili dve podjednake ekipe po 45, jer u ovom momentu nam je to bio i cilj. Igrali smo protiv odlične ekipe, prvo poluvrijeme s previše respekta, to se vidjelo u duelima. Gdje nismo išli, ne mogu da kažem, nismo išli 100%, ali nekako smo bojažljivo ušli i zato smo onako primili golove, ali ima puno dobrih stvari, pogotovo reakcija drugo poluvreme i naravno, tome ćemo da radimo, da analiziramo i da radimo da budemo bolji. Ali sigurno nisam zadovoljen rezultatom, ne volim da izgubim ni ja ni moji igrači protiv bilo koga da igramo, ali mislim da u ovom momentu je dosta dobrih stvari bilo. Ma dobro, to se dešava i veliki igrači promašaju penale, nije problem. Meni je bitno da žele da šutiraju, to je bitno, pa bit će golovi iz penala.
Da li ste zadovoljni za sadašnjim tokom priprema, ne samo ovde, već i u Beogradu? Jesam, poslužilo nas je vreme i u Beogradu, to je vrlo bitno. Momci rade vrlo profesionalno, ali ja stvarno verujem u njih i oni moraju da veruju više u sebe. Jer evo, ova utakmica je pokazala da ne treba da se boje. Naravno, treba da poštuju svakoga, ali treba da poštuju prvo sebe, da prođemo tu barijeru kad igramo protiv velikih klubova sa istorijom, da možemo ravnopravno da se takmičimo s njima. Da li to možda je zbog mladosti ili jednostavno nedostatak iskustva u evropskim klubovima? Pa mislim da je to sigurno veliki deo zbog mladosti, ali ovo su utakmice za njih. Videli ste i par mladih igrača što su odigrali danas odličnu utakmicu. To me raduje, ali naravno oni su tu da rade i da guraju ove starije da budu bolji. Paklenih 40 minuta, onako na nivou Lige šampiona ste odigrali. Pa mislim da je to neki model koji Legija treba da igra. Mislim da mi se trudimo, imamo takvu ekipu da kažem, koja isto volim posed. Dobro je da smo igrali isto protiv Čuke koja je drugo po vreme izašla visoko gore i napravila nam problem realno. Moramo biti realni, ali mislim da pali smo sa snagom, vidi se. Ali generalno prvo po vreme desetka bez Amerike, stvarno što se nas tiče. Prošle sezone bili ste daleko od Evrope, ove se juri, verovatno Liga šampiona. Koliko je to lekcija, kako ti gledaš, nisi navikao verovatno na... Pa ne znam koliko ste mi upućeni, ali Legija klub koji je na nivou Partizana, Zvezde, što se tiče toga, najveći klub u Poljskoj i klub koji generalno svake sezone bi trebalo da igra Evropu. E sad, tako je, što nije to tako kako šta, ista je onako negde situacija što se tiče tog pritiska, da kažem, i Varšava veliki grad, glavni grad, Legija jedini klub, navijači, sve. Jedan klub koji ima sve i koji ima sve da igra u Evropi stalno. E sad, zašto to nije tako? Jebiga, to nije možda ni za mene pitanje, ali stvarno klub koji je na tom nivou, na nivou Zvezde i da non stop da je u Evropi. I težimo a tome. Ušli smo, prošle godine smo imali mnogo tešku sezonu jer smo izborili taj ulazak posle titule, izborili ulazak u Ligu Evrope i neslavno se završilo posle u prvenstvu. Nismo imali, da kažem, dugu klupu i ostalo. Poljska liga jako teška fizički, pre svega, jako teška liga fizički. Ne moraš non stop da si na maks i to se videlo, nažalost. Ove sezone jurimo se za titulu, beže nam 9 bodova, taj Rakov, imamo četvrtfinale kupa, imamo, tako da sve ide kao treba. Sve ide kao treba i nadam se da ništa da uzmemo kup i da probamo da pojurimo titulu, pošto je tamo, generalno je sve moguće. Na ličnom planu, Lični plan, vidi, da budem zdrav, najvažniji. Ja ne volim da gledam nešto napred, pretjerano šta će biti na kraju sezone, da li idem, ostajem, ističe mi ugovor i to je realnost jedina da mi ugovor ističe. Sad, da li ću ostati, da li neću, to ne zavisi sve od mene. Možda u ovom trenutku sad je realno da ne ostanem, u ovom trenutku sad, gledajući situaciju, da li imam nešto, da li nemam, da li su mi nudili, da li nisu. Vidjet ćemo šta će biti dalje. Legija generalno klub kao klub ima sve kao što sam rekao, ali za nešto više, za nešto dalje, to ako budemo na istim, što bi se reklo, talasnim dužinama, onda je sve moguće. Ali generalno, realno je da mi ugovor ističe u junu, pa ćemo vidjeti šta dalje. Bekovi su deficitarni i na ceni, izvinite. Jel ima već sad nekih ponuda, ne moramo o detaljima, ali... Pa uvek nešto se dešava. Sad, ja sam to ostavio ljudima stvarno koji to radi. Ja ne volim da budem na 10 strana i ostalo. Ja više da kao što sam i rekao, da budem zdrav, da se fokusiram na sebe, da se spremim, da odigram do kraja ovu sezonu. Uvek sam tako nekako razmišljao korak po korak i sigurno će se nešto otvoriti. Ne brinem da li će da bude to Legija, da li će biti nešto drugo u Evropi, da li će ovo, da li će ono, sigurno. Nadam se, ako budem zdrav, da će i na završenju sezonu, ako sam počeo kako ide do sad, ne bude ništa. Da ne budem navalentan, ali
u našim medijima se pričalo i o Zvezdi da te želi. Tako je. Pričalo se, ja zadnji put sam pričao sa Zvezdom jedno pa godinu i pol dana, sigurno je prošlo toga. Zadnjih godinu i pol dana ništa se nije dešavalo i ostalo. Tad kad sam pričao, otvoreno sam rekao svoje neke planove, oni ljudi svoje. Nema šta, tu je bilo, prosto možda nije bio moment i ostalo, ja ne kažem da se nekad neću vratiti u srpski fudbal ili ostalo, kao što sam i rekao, moraju dve strane da budu saglasne. Ja sam zadnji put sa Zvezdom pričao pre godinu i pol dana, tad nije bilo prosto moguće u tom trenutku, ne samo zbog sebe, zbog kluba, zbog svega, nije bilo moguće ni realno da se vratim, tako da vidjet ćemo, nikad se ne zna. Pa da, kad se ohlade o glave sam za sebe malo, počinješ da budeš svjesni nekih stvari i ostalo, ali ne znam, ono što ja mogu da kažem, to je u moje ime, da je to prelepo iskustvo za jednog igrača i mislim da je to sad svakog ovdje koji počne da igra fudbal u Srbiji i da igra sa svojom zemljom na velikom takmičenju. Eto, ja sam, hvala Bogu, ispunio taj neki san sa 31 godinom na tako velikom takmičenju. Ovo ostalo sad da mi sumiramo, pričamo da li je moglo, da li nije, da li je ostalo, mislim da to, kad dođe trenutak, mislim da se analizira i mi između nas, između sebe sa selektorom, to je najvažnije, ono, to je ono što ostaje između nas. Najbitnije je da je atmosfera bila fenomenalna, da je ovo jedna grupa momaka, ja sam ponovio dosta puta, koja stvarno ima veliki potencijal i jedna stvarno jako dobra grupa momaka što se tiče te psihološke i psihičke strane. To su stvarno dobri momci i ja ne pamtim da li je nekad bila lepša atmosfera u reprezentaciji. Evo ja, na primjer, sa moje strane jedva čekam dalje okupljanje da se ide, da ostalo, verujte mi da je to tako. Sad, fudbalski i ostalo, to su stvarno druge teme, ne, i mislim da nije sad ni vreme ni mesto, ali mogu da... Ali bit će bolje na evropskom prvenstvu, tako? nadamo se. Mogu da kažem za svoje da mi je individualno prelepo iskustvo i stvarno zapamći. Puno sreće na evropskom prvenstvu, čekamo se, plasiramo na. Hvala puno, hvala, uživajte. Hvala ti puno.